Jeszcze jeden, jeden, jo? Zbrać i ją nawiedzieć do tego kanału. Na dwa miejsca kanału. Nie, nie, ja bym na tri. Na tri, ja? Na tri, dimu, dawaj. A nie trzeba, bo jak sery ma się podobać. Tak poradno. Aż do sukła. Skakuj, czy mi poprawne. Jeśli dawaj, to jest. Daj się, bo. I nie, to by było do... Ej, ima i tri forma, ali opet ću vam sve govoriti. Ma sve kako je. Ovo je baš kuru, mislim da je bravo. Daj sad. Kanape. Kanape. Ovdje je jedan, daj kanape. E, ne znam, ovdje je ovdje jedan, što da vidim? Dva, evo što ne znam. U dosku. U dosku? Ja na ljudom. Eto, bro. Na ljudom ću snimati. Moram da ti pridrži malo mepenje. Pridrži iz zemlje. Svi na ljudom se... Šta je ovo? Daleko si od... Da. Hoćiš ovako? Da. Ovako? Ovako? To. A je, hoćiš malo ti kunjem desno? Ha? Ovo je da, slobno. Slobno se ti moraš i kako... Zna, samo držim. Ja ih držim slobno. Ja sam sad ovako. Ovdje. Sigurno da je tu dobro. Ja bih stavio na ovaj ovom, između odma ekstra, a jedan sam u sredini. Ne, zato što ja hoću i oko eksera. Da, nema bolj jednog eksera. Ekser je držaj. Da, ovdje će se ono... Tako. Ekser ne drži, evo spalo je sve ekser. Spalo je zato što... Podigli noge. Kada zna? Dobar, dobar.